Tijana, danas se vidimo na zatvorenom bazenu Senjak, ovde je čas sinhronog plivanja. Tako je. Koliko polaznika kada je ovaj program u pitanju i eto šta ste sve do sada naučili s obzirom da se sutra završava Božićna škola? Jeste, imamo oko 20 polaznika, tačnije polaznice, sve su devojčice. Imamo njih 10 koji su neplivači, tako da radimo i obuku neplivača, podeljeni smo u dve grupe i obuku plivača, one rade u velikom bazenu, to su malo starije devojčice i već su naučile neke osnovne tehnike plivanja. Da li se škola sinhronog plivanja realizuje tokom cele godine? Tako je, da. Treninzi su subotom i nedeljom ujutro, 9 sata, su ti neplivači i kasnije druga grupa, treća grupa po standardu ko je bolji. Koliko članova imate za sada? Imamo 20. Hoćete li možda ojačati tim po završetku Božićne škole? Mi se nadamo, naravno, da. Koliko otprilike, ako pogledamo u odnosu na prošlu godinu, koliko otprilike dece ostane u klubu i posle? Pa ostane bar pola, da, ostane baš dosta. 10-15, ali budu. I šta je ono što ih najviše privlači? To je, da kažemo, neka vrsta plesa u vodi, jel tako? Tako je, da. Kako da, ajde da objasnimo onima koji ne znaju pa da ih pozovemo da dođu i ovako mimo Božićne škole. Tako je, sinhrono plivanje je balet u vodi. Međutim, na Božićnoj školici deca prvo moraju da nauče osnovne tehnike plivanja. Leđno, prsno, krau, tehnike plutanja i ronjenja, da bi uopšte mogli da sklapaju koreografije. Pa su deca tu jako nestrpljiva i onda želim da rade koreografije koje su prosto nemoguće za tako kratak vremenski period da bude ostvarene. Tako da mi radimo u malom bazenu, radimo neke druge stvari, a kasnije kad oni postanu baš prave plivačice, mogu da rade koreografije. Jeste spremili nešto za danas? Jesmo, da. Odlično, vidjet ćemo.